Nakon što je izašla iz reality programa Zadruga, Dalili je baš krenulo. Iako su mnogi komentarisali da neće to biti tako, Dalila im je opet pokazala da nisu bili u pravu. Dalila je postala voditeljka na Hype televiziji, a kaže da će to biti emisija koja će biti i zaista gledana, da se priprema nešto neviđeno. Da neće biti ozbiljna i uštogljena, da će biti jedna pozitivna emisija i jedva čekam da vidim što je to Dalila pripremila, naravno. A ona je za Blitz rekla: postoji bliski ljudi koji su me razočarali i ja to ne zaboravljam. Kada ostaviš neki pečat iza sebe, ljudi će da te komentarišu. Ja sam ostavila veliki pečat u porodici Dragojević i oni se vrlo rado sjete mene. Ali ne kapiram, ako sam ja loša, pokvarena, zašto ne zahvalite Bogu što ste se riješili jedne takve osobe, a ne da kačete storije Zet u kući, aludirajući na Filipa sada kada je Dejan Dragojević okačio... kada je Filip bio u emisiji premijera, pa Dejan Nokačin napisao Zet u kući, Dalila kaže: to su indirektne provokacije na moj račun. Trebalo bi ja da kažem da je taj Zet u kući također bivši dečko tvoje aktuelne djevojke. A onda je otkrila i o razvodu između nje i Dejana i rekla da će se razvod desiti kada ona to odluči, govorila je Dalila za Blic.